A mi idemo dalje, idemo opet u Vazduhoplovnu akademiju SMATSA u Vršcu. Imam utisak da je naš Slobodan Cagić odlučio da danas poleti i to sa instruktorom. Slobodane, gde se nalaziš? Evo, trenutno se nalazim u mlaznom avionu nepoznate marke. Zapravo je ovo, naravno, simulator leta i preskočio sam dobre dve godine školovanja na Vazduhoplovnoj akademiji. Uleteo sam pravo u ovu kabinu sa instruktorom letenja Ivanom Medelinski, sa kojim ću za nekoliko trenutaka pokušati da poletim odavde, pa šta bude. Kažite mi, molim vas, u kojoj fazi obuke letenja u vašoj akademiji studenti stignu do ovde? Pa ovo je praktično sam kraj obuke i da bi student stigao do ove obuke zahteva se određeno znanje i umeće kandidata kako bi mogao da prati sve ovo što može da vidite na ovim monitorima, jer ovo predstavlja jednu krajnji vid tehnologije i ono što prati moderan avion. Obično ovako ovaj kontrolni panel izgleda prilično komplikovano, pošto je ovde strašno mnogo nekih instrumenta, ali zapravo ne razlikuje se to značajno od neke ceste, na primjer. Dakle, sve one ključne stvari su iste, tako? Samo što izgledaju malo modernije ovde. Tako je, suštinski raspored instrumenta je identičan, samo što su oni drugačije prikazani, odnosno sav prikaz instrumenta prati ova moderna tehnologija koja omogućava pilotima da vrlo lako i brže uočavaju promene na samim instrumentima. Da li svi vaši studenti uspeju? Da. Da? Da. Hajde da probamo i nas dvojica nešto. Vi ste pripremili ovde ono osnovno, hajde da pokušamo sad da se pokrenemo. Mi se nalazimo na Beogradskom aerodromu ili tako, na pisti koja je označena brojem 30, okrenuta je u pravcu Sremske Mitrovice, odnosno Zagreba. Recimo, da. Hajde da krenemo onda. Tako je. Praktično, šta prvo treba da uradimo? Navigacijski smo spremni, sve je tako podešeno. Praktično prvo možemo da krenemo od kočnice, je li tako? Dobro. Pa, slobodno možete da je aktivirate. Šta treba da uradim? U levo. Aha. U levo je okrenete. Da okrenemo u levo, dobro. Za jedan stepen. Dobro. I možete ručicu snage da gurnete polako napred. Polako napred. To znači do kraja, je li tako? Pošto treba pa, da dam pune obrtaje. Čekamo 95%. Aha, evo avion se već kreće. Tako je. Avion se već kreće. Evo, snaga je postavljena. Okej. Okay. Nenutno smo malo. Okej, okay, treba da popravljam po pravcu ili ne? Po pravcu smo trenutno dobri za sada. Dobro. Čekamo brzinu koja odgovara uslovima za poletanje, tako da vidite ove dve crte. Možete polako, postavljamo, zategnite poluvola. Aha, već smo se postavljamo. Evo, već smo u vazduhu. Dobro. Tako, ja ću promeniti modove koji odgovaraju. Dobro. Ovome i aktivirat ću sisteme kako bi autopilot... Jovana, poleteli smo. I sada skrećemo u levo prema Valjevu. Tamo se nalazi prvi radio uređaj koji nas vodi... Gde smo krenuli? U Tivat? Praktično, plan je spreman za Podgoricu. Za Podgoricu. Tako, i uključit ćemo, evo, i autopilot. Autopilot. Tako je, koji će da nas... I sad polako... Sad polako ulazimo... U pravac. Ja imam osjećaj kao da se avion ljulja. Je li to stvarno... Praktično tako, on je... U realnim uslovima je ovako. Pa nije baš. Ipak je ovo simulator. On simulira ove određene uslove leta. Ali je relativno identično kao i na pravom avionu. Dobro. Evo, znači za neki trenutak ćemo ući u taj pravac prema Valjevu i nastaviti let prema Podgorici. Jovana i dragi gledalci, mi odosmo. Hvala na pažnji. Doviđenja. Hvala ti, Slobodane, i svaka čast na hrabrosti. I mogu samo da kažem, i tako je jedan novinar postao pilot.